te stalne priče, ti to pratiš po YouTube-u, ovaj radi za ovoga, ovaj radi za ovoga, ovaj je udba, ovaj je udba, ovaj je udba, i stalno je udba. I kogod se pojavi. Koliko ta udba ima onda zaposlenih, ako toliko ima? Ne, oni dosta zaposlenih, a mislim, to su besmislene i glupave priče. Na žalost, imaš veliki broj nesrećnika koji se pojavljuju na javnoj sceni, a koji mole Boga da ih neka udba uvati da bi oni imali svoje mišljenje. Jer sami nemaju hrabrosti, a nemaju ni znanja da bi neku svoju ideju uspjeli da koncipiraju pa da sa njom izađu u javni prostor. Naravno, ove najjače igrače udba svakako drži, pa to ne može tek tako da prođe. I mi smo u jednoj veoma teškoj situaciji. Jer ti da bi napravio organizovani otpor u ratu, ti moraš imati prvu ideju vodilju tog otpora. A onda moraš imati i ljude koji jedinstveno, sinergijski vode tu ideju. Aj ti meni reci da li znaš ikoga za koga bi sad srpska vojska se postrojila, policija, narod, krenuo za njim, ajmo ljudi. Milošević je bio posljednji. Ja ne vidim na vidiku tako. Nijednog. Pa ima u vojsci par ljudi, ali da ih ne imenujemo sad. Ima u vojsci, znam za neke razgovore, pošto su i to tamo živi ljudi, ja stalno apelujem i vrlo često ih i grdim, baš zato da bih ih isprovocirao i iznervirao da konačno počnu da rade svoj posao. Da štite Ustav i da štite narod. Pa šta? To im je opis radnog mesta, bre čoveče. Svako od nas, svako jutro kad izađe, baci pogled u nebo, ti vidiš da si pod okupacijom, čoveče. Da te truju, vodi se hemijsko-biološki rat protiv ovog naroda konstantno. Jer čovjek, ljudski organizam izbacuje te nanočestice i oni moraju stalno da ti dolivaju nove. Da bi to onda kad im bude trebalo uključili. Ti uopšte ne znaš čime oni sve raspolažu i šta im sve pada na pamet, čoveče. Nije sigurno za one eksplozije onih pagera i mobilnih i kompjutera, da li je to bio elektromagnetni puls. Ili je bio usađeni eksploziv. Sva je velika mogućnost da je EPS bio. U stvari, EMS. Vrlo velika mogućnost.